tebe ljudi, danas opet Hitri zvezu, danas ćemo snimati kako da radite igricu na Android. Dosta su mi to pitali drugari na Facebooku da snimam taj serijal. I evo, sad ću da snimam kako da napravite igricu za Android. Pa prvo ukucati apps Chaos. Tu kad vodite, ne možete to da pravite na telefon, ali evo ja ću probat. Mislim, probao sam jedan put Mimiktel, ne mogu to, okej. Eto, još piše da ne mogu da radim, ali probat ću ipak. Samo za vas, evo. Imam ovdje Create Nov i izlazi vam. Šta želite da snimate? Evo imate ovdje web, medija, game, ALL, ovo nešto da koliko znaš, ovo nešto dobro, nešto i da snimam, evo ovo ćemo. Ne znam da li ću moći ovo da radim, ljudi moji. A ovaj telefon, kliknete tu i vidite igricu kako vas pada. Ali meni izbije, aha, super. Evo je vidi igrica. Kako će izgledati. Aha. Pa super već će vidi igrica izgledati. Samo će igrica se dobiti. Zvat će se igrica YouTube-a. Ne YouTube, glupo. I evo, kao što vidite, napravio sam jednu kratku video igricu, a video igrica će se zvati, aha, aplikacija na me. Zvat će se, aha. Ne, ajde Kristijan. Kako će se zvati? Zvat će se, ajde, kuglice. Kuglice Kiki, eto. Zvat će se kuglice Kiki. Dobro, dalje. Ovo nećemo. Ovdje ćemo tako. Nećemo još. Dobro, ajde ćemo. Idemo Create aplikacija. Da ga već ispunim. Ali me jedno zajebava ovdje. Šta trebam da ukucam? U kućicu mu nema da probam. Ako sam ukucao dobro je bravo za mene. Ne može to. Singing, ajde pravit ću nekako. Login. Ja, pa ja se mogu prijaviti ovdje. Izađe iz tuda, mamo ti jebam. Eto ovako. Ne može. Kao, ne mogu da pravim igricu. To može samo na računar. Ali vi probajte. Probajte to. I to bi bilo to, ljudi moji, za ovoj seriji. Lajkujte, prijavite se, pitajte u komentarima šta želite da snimam.